I dobar dan, veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Imam utisak da su ovi proizvođači navigacija shvatili jednu stvar, da smo mi vozači BMW motocikala postali prilično razmaženi. Da bi montirao navigaciju, nekada si morao da razvlačiš kablove, kupuješ razne nosače i da smišljaš gde ćeš šta da montiraš. A danas sve više proizvođača pravi navigacije koje se montiraju direktno na BMW nosač navigacije i dovoljno je samo klik, klik i već si spreman za vožnju. I baš zbog toga na tržištu se pojavljuje sve više ovakvih uređaja kao što je ovaj RiderNav 7 koji danas imamo na testu i na recenziji. Na papiru ovaj uređaj obećava zaista mnogo. Veliki ekran od 7 inča, Android Auto i CarPlay povezivanje, upravljanje preko BMW Wonderwheela, onog BMW džojstika i još dosta zanimljivih funkcija. I danas ćemo ga raspakovati i povezati na motor i da vidimo kako stvarno radi u realnim uslovima saobraćaja. Evo ovako mi je stigla kutija, znači kompanija je RiderNav, model RiderNav R7M. To je baš za BMW motocikle, podržava Wonderwheel kontrolu, znači to je BMW džojstik, može da se updateuje software preko kabla, plug and play, znači samo prikačiš i odmah radi. Ultra bright, 1200 niti, da, reklamiraju se da je dosta svetla, da se lepo vidi na sunčanom danu, to ćemo kasnije da proverimo. Podržava Apple CarPlay i Android Auto, Google Mape koristi i IP69, to znači da je otporan i na vodu i na prašinu. Ajde sad otvorimo da vidimo šta ima u toj kutiji. Prvo vidimo uputstvo, na papiru, boga mi, svašta ovde ima da piše, ali to ćemo da čitamo samo ako ne budemo znali da se snađemo. I u kutiji, naravno, nema dodatnih kablova, nema razvlačenja žica, u kutiji je samo taj navigacioni uređaj, boga mi lepo izgleda masivno, 7 inča ima. Sviđa mi se što nije onako kockast, nego je malo ovako izdužen, nadam se da mi dole neće smetati obrtaj. Vodootporan je direktno kačenje na originalni BMW nosač navigacije. Ovde ima slot za memorijsku karticu, preko memorijske kartice se updateuje software, znači odete na njihov sajt, skinete najnoviji software, ubacite na karticu i onda je dovoljno samo karticu ubaciti ovde u uređaj, a ovde je slot za USB Type-C, tako da sve to može da se konfiguriše i u kućnim uslovima, no običan punjač za telefon, znači ne mora da bude montiran na motociklu. Lepo izgleda da ima još nešto ovde. Aha, dobije se mali šrafciger. Da, mali šrafciger, verovatno da bi ovo mogli da se odšrafi, tako je, to je za to i za ovo. Dobro, to sad nećemo koristiti. Idemo sad da montiramo ovaj uređaj na motocikl. I evo ga uređaj, montaža klasika, lagana kao nikada pre. Postavi se uređaj u ovaj originalni BMW nosač, gore se klikne, klik, pozadi zaključaš i to je to, uređaj je montiran. Skinut ćemo ovu foliju, zalepit ću ovdje da je sačuvam i sada je dovoljno samo da se da kontakt i uređaj bi već trebalo da se upali. Evo ga, RiderNav, čekamo da se skroz podigne. Znači sad prvi put se pali, prvo da podesimo jezik, engleski. Dobro, ovo su neka uputstva, to ćemo da preskočimo. Interesuje me, aha, i evo ga, ovo je taj ekran, interesuje me osvetljenje, samo da vidim, da ga podesim trenutno na najjače. Znači ima i auto osvetljenje, to ćemo kasnije probati u vožnji, ali sad dok radimo ovde recenziju, pojačat ćemo ga na najjače. I evo, to je taj početni ekran, ima malo oblaka, ali osvetljenje je jako, lepo se sve vidi na ekranu. Ajde vidimo što ima u meniju, prvo ćemo ovde na podešavanje. Dobro, to je osvetljenje ekrana. Storage, memorijske kartice, ja je nisam ubacio, znači možete staviti neku svoju muziku. Vreme, dan, mesec, godina, postavit ćemo tako. Povezivanje sa slušalicama, dobro. GPS, evo, već je uhvatio 22 satelita, iako još nije povezan sa telefonom. Vidiš, to je sjajna stvar, nisam ni znao. Znači, ovaj uređaj u sebi ima GPS i sam hvata satelite, to je super stvar. Ono što je zanimljivo, što ovaj uređaj ima, a mnogi drugi nemaju, kontrola akcionih kamera, znači možeš da podešavaš, da pališ i gasiš Insta360, GoPro i DJI.
to ćemo nešto kasnije probati. I ovo je nešto switching channel, da menjaš kanale, to nećemo diramo. Dobro, ima i ovaj meni za podešavanje pritiska u gumama, da vidimo ovo šta je. Prednja guma minimum i da se upali alarm. Ajde da stavim na 2 bara da mi se upali alarm. Zadnja guma, kad pritisak padne ispod 2.5, da mi se upali alarm. Dobro, da imamo sad ovde. Prednja guma, kad pritisak pređe preko 2.8, nek mi se upali alarm. I zadnja guma, kad pritisak pređe preko 3.2, nek mi se upali alarm. To je to. Ovo može u barima, dobro. Da imamo šta ovde ima. Što je dobar, ovo je meni kao od 1250. Evo, pokazuje punjenje akumulatora, temperaturu motora. Pazi, preuzeo je totalnu kilometražu od mog motocikla. Range, još koliko kilometara mogu da pređem. I ovo je kilometraža do sledećeg servisa. Pritisak prednja, pritisak zadnja, to će verovatno da pokaže kada budem bio u vožnji. Menjač u kojoj je brzini, broj obrtaja, brzina kojom se krećeš. I ovde pokazuje, vidiš, ima i ovo ugao kao obaranja. Temperatura spoljna, ajde da resetujem ovo. Nisam siguran da će ovaj ugao obaranja da radi, pošto moj motocikl to ne podržava, ali na 1250 na 1300 sigurno će raditi. I ovde sad za povezivanje mi koristimo Android Auto. Ček da uzmem telefon pa da ga uparimo. Evo, uzeo sam telefon, znači za to prvo povezivanje. Ovde se klikne na Android Auto, zatim na telefonu spustim na Bluetooth i evo ga, našao ga je Rider Nav. Kliknem tu, kaže povezivanje, pita da li želiš da se upariš, upari. To isto pita i na ekranu. Potvrdiš, sačekaš malo, 10 sekundi i evo ga, ušao je u mod za navigaciju. Eto, povezivanje ništa nije bilo teško, znači Bluetooth uključiš, ovde ga nađeš i odmah se to lagano poveže. Znači sve one aplikacije koje imate na telefonu koje podržavaju Android Auto odmah su već preslikane ovde. Muziku obično slušam preko Spotify, tu imam razne mikseve pesama, tako da mi je to najlakše. Ovde izađem i naravno sve ovo mogu da selektujem pomoću ovog džojstika. Eto, mogu da izaberem koji ću miks da pustim. I znači ne mora da pipkam po ekranu, sve pomoću ovog džojstika kontrolišem, što je super. Ovde mogu da izađem u jedan meni, drugi meni, to je to. Ovako mi je prikaz cele navigacije i naravno, kao i uvek, dovoljno je na telefonu zadati neku adresu, nebitno, ajde ono moje Kota 3 petice, klikneš kreni, putanja, kreni i ta adresa odmah je preslikana ovde na ekran, što je sjajna stvar. Telefon staviš, zaključaš, staviš u džep i samo pičiš. Eto, montaža nikad lakša. Idem sad da uzem kacigu, stavim na glavu i malo napravimo krug ovde po kraju da vidimo kako ovo radi u realnim uslovima saobraćaja. Ali pre nego što krenemo na probnu vožnju, prvo da isprobamo jednu od ovih novih funkcija, kaže kontrola akcionih kamera. Ajde vidimo kako to radi. Znači evo opet sam dao kontakt, sačekaš par sekundi da se navigacioni uređaj upali. Znači ono povezivanje sa telefonom dovoljno je samo jednom, prvi put, kasnije. Evo kada daš kontakt sačekaš malo i trebalo bi automatski da pređe u mod za navigaciju. Tako je, evo ga, upravo prelazi u mod za navigaciju. I zapamtio je onaj mod satelitski prikaz, vratit ćemo ga na normalan prikaz, to je to. Sad da vidimo kako radi BMW joystick. Evo mogu da selektujem, mogu da ga spustim dole, da izađem na glavni meni. Sve ovo radim pomoću BMW joysticka. Evo sad se vratim ovde u mod za navigaciju i evo izašao sam u ovaj meni. I ovaj meni gde se vidi ugao obaranja. Dobro, to ćemo, znači sve to radim pomoću ovog BMW joysticka. To ćemo sve kasnije probati u toku vožnje. Mene sad konkretno interesuje povezivanje s ovom akcionom kamerom. Da vidimo gde je to. Features, evo ga, akciona kamera control. Znači kaže Insta360, GoPro i DJI. Ja koristim Insta360 i DJI, ali 4. Mana je što tek od petice, znači kamera 5 i 6 podržava ovu kontrolu, moja 4 ne podržava. Ali Insta360 imam 4 i to bi trebalo da podržava. Ajde da vidimo kako se to uparuje.
Šta sad treba? Verovatno da upalim ovde kameru i šta se dešava, ovde nešto kao vrti. Evo ga, pronašao je X4 i povezano je. Ne mogu da verujem. Ha! Gledaj ovo. Čak mi pokazuje procenat baterije i kojoj rezoluciji snimam. I šta sad ovde kada kliknem crveno, tamo bi trebalo kao da pusti snimanje. Ajde vidimo. I gled, stvarno radi je, da ne veruješ. Ovde ga snima. I šta sad ovde kad stavim stop, snimanje prestaje. Aha, ovde menja mod, da li ću fotografiju, vidiš, sad je prebacio mod na fotografiju. Znači mogu da snimam i fotografije. Ovde opet vraćam na mod za snimanje. A što je još bolja stvar, gledaj ovo. Mogu to da kontrolišem i uz pomoć ovog džojstika. I sad kad stisnem ovde klik, on je krenuo da snima. Evo ovde svetli crveno, snima. Još jedan ovo miga stisnem, prestao da snima. Pa to je sjajna stvar za nas koji snimamo vožnje na motoru. Znači sada je dovoljno da izvučem kameru, ne moram da ustajem sa motora da dohvatim dugme za snimanje. Dovoljno je ovde na džojstiku da kliknem i snimanje se aktivira. Kad hoću da završim sa snimanjem, opet kliknem ovde i snimanje se pauzira. Sjajna stvar. Sad me jedino fali još DJI Action 5 da bi mogu da koristim i ovu kameru na džojstik. Ali dobro, polako, bit će možda i petica nekada. Ništa, idemo sada da se provozamo malo. I evo nas u probnoj vožnji. Boga mi, lepo se vidi ekran. Osvetljenje je stvarno dobro. Znači to što ga reklamiraju da ima nekih 1200 niti, to je neka oznaka za osvetljenje. Stvarno mu znači to. I po ovako sunčanom danu lepo se sve vidi. E sad da vidimo s ovim džojstikom, da izađem iz moda za navigaciju. Evo me sad u ovom modu za kontrolu kamere, tamo mi je razvučen 360 kamera, sad ću probati da pustim snimanje i evo pokazuje da je krenulo snimanje i tamo vidim da svetli crvena lampica. Sjajna stvar, ne mora da ustajem, da dohvatam štab, da ga razvlačim, odavde samo klik i to radi. Ekstra. Evo ga i ovaj mod pokazuje stepen prenosa, broj obrtaja, brzinu kojom se krećem. Evo preuzeo je i pritisak u gumama, 2.3 prednja, zadnja 2.7, znači mora malo da doduvam. Evo ga i ovaj drugi mod, da vidimo ovo, pa da, tako sam i mislio. Ovaj mod što pokazuje stepen obaranja na ovom mom motoru to ne radi, da vozim 1250 ili 1300 verovatno bi radilo, jer moj motocikl to ne podržava. I kad hoću da pređem u mod za navigaciju, držim dugo levo i on uđe odmah u mod za navigaciju. Evo mogu da selektujem, da uđem u podešavanja i da pustim onaj satelitski prikaz. Izađem iz podešavanja, ekstra, i sad mogu da pratim ovako navigaciju. Meni se i ovo sviđa. Da vidimo kako radi touch screen, bez problema. Evo da pustim muziku. Bez problema sve radi. Podešavanja, čekao da mora da skrenem. Bukvalno mi je lakše da radim sa džojstikom nego u rukavicama, majke mi. Da ugasim satelitski prikaz, a da stavim 3D zgrade. I sad pratim navigaciju. Kada znam put, držim dugo levo, pustim, ušao sam u mod za kameru. Evo, sad hoću da ugasim snimanje kamere, kliknem ovde, kamera je prestala da snima. Sjajna stvar. Da ne veruješ. Eto, to sve mogu i pomoću džojstika, evo viš, ovde mogu da selektujem, da menjam mod kamere, da li da uđe u fotografiju ili u video zapis. I ovde ovaj mod, ovaj mi se najviše sviđa, što pokazuje broj obrtaja i brzinu u kojom se krećeš. Sve radi ekstra, samo mi ne radi ovaj ugao obaranja. Kao što rekoh, moj motocikl to ne podržava. Ništa, preostaje mi jedino da promenim bajk, da uzmem 1250. Sjajna je preglednost, sve se lepo vidi, što se toga tiče nema problema. Sviđa mi se što je preuzeo pritisak guma. Sve lepo pokazuje, evo i stepen prenosa, nadmorska visina, range koliko još kilometara mogu da pređem, kilometraža do servisa i ukupna kilometraža motora. Sat, vreme i spoljna temperatura.
Ovo je temperatura motora, to je sjajna stvar, a ovo je spoljna temperatura, temperatura vazduha. Opet sam ušao u ovaj mod, opet ću malo da pustim kameru da snima. Evo ga, kliknuo sam ovde na migavac i krenulo je snimanje, pokazuje koliko sekundi već snima. Evo me ovde u podnožju Kopsmaja, u mom selu. Eto, to je to otprilike, videli ste kako izgleda ovaj navigacioni uređaj. Idemo sad da se vratimo nazad u dvorište pa ćemo da damo završnu misao. I eto, otprilike ste videli kako izgleda još jedan navigacioni uređaj u moru ovih navigacionih uređaja. Kinezi su bukvalno preplavili naše tržište sa ovim navigacijama. Meni je iskreno drago što sve više proizvođača pravi uređaje baš za BMW motocikle. Neka se oni takmiče između sebe, a nama će biti samo problem da se odlučimo koja nama najviše odgovara. Eto, počeli su da ubacuju neke nove funkcije, kao što je kontrola akcionih kamera. To je sjajna stvar za nas koji snimamo svoja motoputovanja. U opisu ovog videa stavit ću vam link gde možete da poručite ovaj navigacioni uređaj. Verovatno će biti i neki kod za popust, ne znam još tačno, ali sve će vam to pisati dole u opisu videa. Svakako do sad smo zaključili da je sigurno bolje držati navigacioni uređaj na motociklu nego telefon. Sve ove navigacije su tu oko 250 do 300 eura. Naši telefoni su sada značajno skuplji. I to je to što se tiče ovog videa. Očekuje nas još nekih navigacija, još su mi neke navigacije stigle, treba da snimam tek recenzije, tako da bit će šta da se gleda. A do sledećeg videa želim vam sve najbolje, pa se gledamo. Ćao!